відповідно свій валет. Gospodine ministre, gospodine načelniče generalštaba, gospodine direktore, dame i gospodo, poštovane kolege, imam zaista izuzetnu čast da danas pozdravim ministra odbrane u ime našeg preduzeća i u ime naravno aspektima našeg rada. Dobrodošli ministre, kako ste? Radi se o modernom objektu. Imamo kontrolni postupak iz komande sobe i povećanu bezbednost. Kako smo rekli na održanju, nešto tražimo transfer tehnologije. Mi naučimo to kad već kupite, mi naučimo. Delo naše industrije srpske i ova oprema koju vidite i praktično je građevina. I kad mi završimo to, ja vas molim da pozovemo. Malo stanemo i popričamo i poslije toga da odemo u Cin. A kad Cini su najbolji? Ja što ne smije da bude ide 450 sektora. Dobar dan. Dobar dan. Rukovodioci, tako ovi direktni rukovodioci. Imamo dosta gusta investicija, je urađena za palići vama i naši sredstvi, na dosta je urađena. Drugi dan ćemo vikendom, subotom, nedeljom, druga smena. Imali ste ono prije nedelje. Imali smo prije. Ova ekipa je radili sve. Logistika je radila. Sve, mladi radnici, dobri radnici. Radite. Mi smo, oni su mladi, što ne zna. Mi smo dovoljni stadi, to je bilo bolji. Dakle, znamo da je to... Mi volimo oči. Ali bilo je oči. Dobro, nekako ovo sve radimo. Super. To je težak posao prošlo, da ste baš težak. Jeste, i opas. Ali dobro, radi. Samo da se poštuje sve. Da smanjite na najmogući. Da rizik bude na najviži manji. A ovo će ga biti. Hvala Bogu. Da, da. Dobar dan, stani. Da, da, bravo. Jesi. Evo, knjige pravimo, dipere. Hvala. I traže posao da rušara. Mladi ljudi. Evo, vidimo, znači.